tiče ove situacije s njom, da, ja sam svjestan svojih dobrih strana prema njoj, svojih loših. Ona budi u meni te loše. Jel od nje sam, ako se neće ubacit, ako me neće prekinut, ja ću reći iskreno kako jeste. Ja sam spreman bio da dam njoj ruku i rekao sam Zoli, pa makar ja zbog toga izgubio. Makar se na meni loše odrazilo kao što se odrazilo loše, ali barem sam postigao nešto, ona šta jeste bolje. Šta si postigao, ponizio me? Pa nije se odrazilo loše da nisi ma, tako postupio, razumeš? Aj, dobro, ali mogu reći ja do kraja. Vratim u normalu, da ne želim da idem kući i da se stabilizujem. To je postigao, hvala mu na tome. Ali to sa lepo. Tim svim što je posle uradio je tjerao ponovo mene na tu istu kapiju zbog njega. Razumiješ, šta si postigao? Šta si postigao? Pogledajte ovo, meni titra cijelo lice dok ja pričam. Šta je ovo? Ja ne znam mogu na što ja ovo liči. To onda kad ti ne, ne možeš da završiš ništa. Pa daj evo te da završim jedno. Ne možeš završiti. Do kraja. Ne možeš završiti. Zato da ne bi rekao nešto što ti smeta. Evo, ajde prije. Šta me... Pa ja sam sve ispričala ajde, što ajde ti mene da puštaš da me ne dovedeš u ludilo, pusti me. Evo neću. Evo ti mene evo puštaš. Neću. Ti izbjegavaš, evo izbjegni sad. Evo kako ona izbjegava i pušta mene. Evo sad hoću. Evo vam slika i prilika izbjegavanja i puštanja. Evo sad hoću. Opet e to je to. Meni, ovako, Milane, znaš, Milane, ovako. Ja nego jesam. Žena, najlakše na ženu. Ja jesam jučer bio nervozan. Došao sam poslije mog intervjua, ja sam nju sačekao po priču s njom. Na intervju si medio, top ovako, bio. Tako je, pričao sam na intervju lijepo i sve. I negdje ja imam to, te neke svoje teorije lijepih momenata i lijepe neke bliske budućnosti s njom negdje sebi u glavi i onda me prevrne. Radi svega što se izdogađalo, da se ne vraćam sad kronološki, u sve što sam ja od nje vidio i što sam ja sa njene strane doživio. I na nekim drugim stranama i na moje. Ja sam došao sa intervjua, pitao sam kad će završiti malo Jani to. Ok, nema problema, ja se ne smijem ni nasmijati prema Ani, ne smijem ni pričati s njom i nije lijepo, nije normalno, ona treba da se druži sa mnom. Dobro da joj nije pincetom ono oko izvadila radi mene, ali ne, one se druže. Ok, razumijem. Dobro, ona stajno... Ok, razumijem. Vi meni stobi recite, tebe, tri djevojke u kući s kojima se ja mogu družit, pričat, komunicirat stobi sa strane njemu... Dalile. A stobi... ja ću nabrojat sada šta ona može. Što bi neko njemu vadio, njoj vadio pincetom oko? Pa ja ovoj djevojci ništa ne zamjeram. On hoće da se ovdje žene biju zbog... Ja to ne kapiram. Ne zamjera? Zašto bi ja njoj izvadila? Kako pa zamjerila mi dok još nismo ja i ona zašto bili zašto bi ja izvadila? Odnosu. Zašto jel bi zamjerila u izolaciju? Da, zato što si se poljubio sa djevojkom. Jesa, nije logično ti budeš dobar s njom zbog nje, a oni žele... Ali ono nije dve logično. Pa ajde ja budem što? Dobar s Dejanom. Što da ja je ne logično? Budem s njom? Pa ti jesi... Kakve to već, to ne može da se poredi i to pa nije dobro. Isto evo ne znam ni u jednom jedinom segmentu. Ne, želi borbu, želi suze, krv. To šta je konkretno se desilo jutros? Evo konkretno ja ću evo reći. Evo ja ću reći, pa pusti me da završim, ne, ja ću reći iskreno i realno. Ja ću reći evo kunem iskreno. Se u majku jednu no, laž neću reći. Puta, pa evo pomagao. Jednu laž, a ti mene ne želiš dovoditi u stanje nervoze, pa mi neš upast u riječ. Jel ti mene ne želiš dovesti u ludilo, bijes, ja gnjev, nervozu? Ne da ti, ja ne znam šta da ti kažem. Ništa. Evo, ja ne znam šta... Evo, nemoj ništa, sjedi ja tu kod dama, kog gospodina, ništa. Ti upravo tražiš poštedu od ja kad mene. Završim, ti se ustani ti tražiš reci, da te ja slago, poštedim. Ja jel tražiš da te ja poštedim? Ne, tražim da ono što govoriš da bude istina. Evo, malo prije si rekla laž, oni ja su ja te pitam, jel tražiš posle svega da te ja poštedim za ovim stolom? Ne trebaš. Pa što tražiš onda da ja sjednem? Što tražiš onda da ja sjednem? Hoćeš tako? Što tražiš da sjednem? Hoćeš tako da pričam? Što tražiš da sjednem? Čekaj, ne možemo. Kažeš da si ti tako ne možeš da pričaš dok ja pričam. Meni budiš bijes, ja ne možeš nervozu. Da pričaš dok ja pričam. Mislim, glupo je. Mogu, ali glupo je. A možeš? A glupo je, zašto ne možeš ili ne možeš, odluči se. Pa ne mogu, evo. Evo sješ, možda ne možeš. Hvala. Igrao si fudbal sa Dejanom, najnormalnije, šta ona trebala okay, da to radi? Okej, okay, ja sam dao samo jednu usporedbu. Ovako da ti kažem, Milane. Ona jeste mene jučer ispoštovala, ja sam se iznervirao jer joj je bilo u tim momentima preče da radi puno drugih nekih stvari osim nego da sa mnom popriča kad sam se vratio s intervjua. Ja sam takav, možda očekujem i tražim puno. Ja kada zgriješim kao jučer prema njoj za onu majicu i kad čujem da ona plača, a bez veze Ša je bio ovdje oko Pavlake mi je napravila problem i nije bila u pravu i zna da nije bila u pravu, ko što ja nisam kasnije bio u pravu kad sam joj prišao i rekao di mi je taj duks, di mi je ta trenerka, ona mi je odgovorila neću da komuniciram s tobom i ja sam počeo biti bezobrazan. Nemoj ni da mi diraš stvari jer ja onda ne znam di su mi, prevrneš mi stvari, ne znam koja mi je koja majica, bio sam bezobrazan. I to je nju naljutilo, ona je plakala, bila je tužna, došao mi je Zola, rekao je da plače. Ja pomislim onako, ok, bezobrazan sam, surov sam, a ona je osjetljiva u tim momentima, to sam rekao i na intervju.
prebezobrazan i presurov sam prema njoj, jer zaboravim u kojem je ona negdje stanju. Ali opet mi dođe blic onaj pred facu, svega što je govorila ovdje i radila i nekim drugim ljudima i meni, šta je izgovarala, ono kad me gađala šoljama, udarala u nogu, u testi se u stomak, kad mi je govorila da spavam sa sestrom i majkom i prođe mi blic i ja bio razneo bombom. Takav sam i treba mi vremena da ne bude, i zato hoću da bude perfektna, da ja to sve potisnem u sebi i zaboravim, eksplodira i nestane. Jel takav sam? I okej. Okay. Ja sam se naljutio, iznervirao sam se, ležao sam ovdje. Prišla mi je, poljubila me 3-4 puta u obraz, rekao sam, aj skloni se, molim te, nervozan sam. Ispoštovala me, makla se. Pitala me poslije toga, jel želim da jedem, ja sam rekao ne. Otišla je, okej, okay, sve super. Došao sam u sobu da ju pitam da mi da 500 dinara, da se smirim, da igram te kockice ovdje. Rekla mi je da nema novac, da mi neće dati ovo, ono, davala je ovdje svima za frizure i ne znam šta. Okej, okay, to. Nema veze, izašao sam iz sobe, ništa nisam rekao. Pustio sam tu cijelu večer, pustio sam cijelu noć. Došlo je jutro, mislio sam da će mi prići, nije. Vidio sam u sobi da ona nema problem, da se ne osjeća loše. Ja sam bio nervozan, ležao sam i gledao sam u plafon. Da se smije, da se šali, da priča, da se zajebavam. Okay. Preskočio si igru istine. Stani, stani. Nema, ja sam s igre istine otišao. Kasnije sam se vratio kad, pa kad iz sobe. Okay. Ja sam tad spavala. Znači imala sam problem. Čim sam spavala, čim sam otišla sa igre istine. I ja sam se usto dao, sam sebi isto za pravo. Mislim, ništa loše nisam napravio. Tu sam možda Marijanu ponudio sa smokijem. Ana mi je dala džus da popijem. Bacio sam taj tetrapak Marijani, njoj sam dobacivo ono što dobacujem 5 mjeseci. Da nikad ništa nije istina što se priča i što se tereti Marijanu. Ne, nekako ono interna, neka zajebanka. A sad je ona tako ništa, sa nekim s kim se muvala. Evo ovako sad. Ovako. Evo ako će mi ona dozvoliti, a rekla je doći. Ne, neću, zato što je već sad preskočio je glavne stvari. Okej, okay, pa ti ćeš mi demantirati sve i reći da je lažem. Zato što ću ja zaboraviti, ja nisam toliko skoncentrisana. Evo, baš kao vidiš, ti. To je to. Preskočio je stvari da sam ja za to vrijeme već bila u spavaćoj sobi i čula... Čekajte dole! Čula od ljudi koji su meni bliski da se on dobacio s tim tetrapakom. Ja nisam odreagovala na to, niti sam to vidjela. Ja sam u sobi dobacio s tetrapakom. Da, niti sam to vidjela. I ja sam pričala sa Dinom i sa Anđelom sve vrijeme o njemu i o tom ponašanju, pošto su mi pričali smo uzajam, nas troje bili smo jedno preko, onako ono, baš smo šaputali i to. I sve vrijeme smo pričali o Filipu. Okej, okay, tako je. A je sad nebitno je to, dugo ćemo. Slušaj šta se dalje ali dešava. Ali dugo ćemo, molim te, mogu dešava se svađa između Ša i Jane Spasojević. I tu nastaje gungula u spavaće sobi, nebitno. Ja odlazim u WC, vraćam se. Ali to je sve nebitno, evo sve sam to smirilo, napravo. Ja sam pokušala da spavam, vidjela sam, ne uhvatio me kašalj, bilo je zagušio u sobi, izašla sam, legla na ugao. Posle toga je čovjek mogu ovaj ja došao, evo, da tako me je bilo. Budi, mogu nastaviti, da me mogu budi, nastaviti, tako je bilo. Da me evo, budi, evo, i kad sam mi došla, to, kad sam došla, bijes, kad sam došla, kad sam došla, Milane, slušaj me, kad sam došla, pa ne može da me bude, naravno da ne može. Buđenje, kad bijes, sam došla, arogan, posle toga kažem, zašto me zoveš da pričamo? Koju mogu nabosti je Dalila. Vjeruj mi, ni jedna, ni jedna, ne napolju. Ja sam ovdje kakav sam napolju. Ja sam ovdje i gori nego što sam napolju. Nikad ni jedna žena mi nije probudila bijes. Vjeruj mi, kopale su mi oči, gledao su prošle godine, čeketala me, šamarala me, gađala me, tukle me kamenjima, nema čime nisu. Uvijek sam se... A to nije pohvalno. Vjeruj mi, taj bijes, Milane, taj bezobrazluk, ta digava faca, roguljavim ovim očima vještački. Razumijem. O šta se onda zaljubio? Ja sam rekao rešički, ne znam. Ne znam u što se ona mene i privlači, imam neko... Pa ne, ma ništa ne privlači. Toliko je bezobrazna, toliko je loša i ligava osoba, da mi može izazvat bijes, da vjeruj mi, da bi uzo, prebacio bi ju preko ograde, preko zida. Eto, takav bijes neki budio. Vidi, Milane, ja sam... A Maja ti to nije budila? Nije. Koliko god mi je kopala oči, poludio bi, podivljio bi, ali nisam imao ono istinski, da ne znam, da me toliko mi se zgadi. I da mi je to odrasta. Budi to u meni. Zamisli da me mrzi ako je ovo voljenje. Ovo, najbila, ne. Ne, ovo graniči sa mržnjom. Jer jedna moja strana te mrzi. Ne može ovo da mi se kaže. Ima verziju, ne a jedna može. Strana ima neku emociju i to. Emociju, a neku emociju. Pa možda nijednu nisi volao konju, pa ti ona prva budi to. Možda. Pa ajde da znamo, otkud znaš. Pa gdje onda voli čovječe, Boži? Evo ovako, ona je rekla da će mi dozvoliti, opet radi isto. Hoću ti dozvoliti. I tim zna šta radi. Svaki put zna kako će izazvati meni. Ne, nego će Filip da priča 2 sata, a onda kad ja ustanem da kažem jednu rečenicu, ja ću reći ovo i neću riječ progovorit, obećajem ti.
Riječ jednu. I Milane, vidim ju da je izašla napolje. Odem, zapalim cigaru, vratim se. Vidim ju da leži ovdje bez pokrivača. Šta je ovdje? Pusti ti priče, svaljene su bubice. I vidim ju da leži ovdje bez pokrivača. I dođem do nje. Ajde, odi. Odi sa mnom, lezi, odi do sobe, odi, lezi. I ona nešto ovo, ona i razbudi se. Ja kajem, pa odi, kad ti kažem, odi, lezi. I ja odem u sobu i ona dođe. Evo ako, ja lažem, imamo tu video i tonski zapis. Ona dolazi iznad kreveta i govori mi ovako, nisam progovorio još, iznad kreveta bezobrazno onako nadamnom i govori mi, nemamo više kontakt i nećemo imati kontakt. Jel si i ovo sve što je sad nabrala? Za Marijanu. Za Marijanu, za sve, za ovo, za ono. Ja njoj kažem u tom momentu, e vidiš, ali to sam joj govorio i u vezi. Dalila, ja ću, i tad je rekla da sam u pravu, ja ću napraviti sada 20 muškaraca u kući s kojima možeš i komunicirati, imat kontakt i ne znam ti ja šta, a ti ne možeš dve ženske osobe nabrat koje ti smetaju. Znači, vidi, neke stvari su nenormalne, ne mogu da bacim tetrapak, to je meni nepravedno. Ne mogu da bacim tetrapak, pored tebe može muškarac da spava u krevetu. Pa to je drug. Da se, tako je, ja mogu li ja imat drugaricu? Pa ti se muvu ljubav. Ali ja znam da nema tu ništa, ja znam to. Ali ti si se muvao ja sa Marijanom, nije to isto. Kako ja nije Marijana, šta se evo okej, okay, evo Sanjom, jel mogu se sa Sanjom družiti? Zamjerit ćeš mi, napravit ćeš facu, samo sjednem pored Marijane, ti mi zamjerit. Pa jesam se mogao ikad sa Sanjom reći, pa si mi ju zamjerala. Molim, kad? Molim, nisi. Kad? Dalila. Kad? Dalila, kad? Idemo na reklame, nastavit ću, a posle reklama, ljudi, molim vas. Kada? Tati, mi...